Ima li što u ove države okolo što, Ima što mi volimo? U Srbiji je dobro. Što nas Pretukli su ljudi nekakvog slušaju. čovjeka, pretukli su ga zato što je nosio nekakvu rozu, pink To taš. sam vidio neđe. Zato jer su Gdje? mislili da je gej. Homoseksualac. A nemojte to, ljudi. Pretukli su ga i onda mu je žena ulećela da priča nemojte. Nemojte, on I nije gej. onda dobro nju nisu A ispeglali. gdje se to A desi? dobro, tamo Beograd. se svašta A dešava. dobro, nije Beograd, ja volim Beograd, ne mogu ja to kroz Je, to A da ne, gledam. ali to svuda je- ima. Ali politika je nenormalna im je. Politika im je potpuno nenormalna. Ludi To su je potpuno. sreća što smo mi, oni stvarno jesu Baš luđi. su ludi. Nisu, no smo mi Jesu, luđi. Šešelj što iša radi. na suđenje, Šešelj onome iša na Jutki, suđenje, da brani Jutki, da onoga brani onoga bolesnika. Jutka. Koga? Jutka, onaj što Jutka, žene Jutka, napada. da. isto. Zamisli ti A to. dobro, ali kad te Šešelj brani, jer Šešelj ne postoji, ja ne znam. Kad te Šešelj brani, znaš da si u Da, pravu. što Jedino se onaj zove? Marić gori od njega. Zamisli ti, Misliš onaj onamo se fudbaler što svašta nekad čini, stvarno se, mediji su im užas. Kod nas su bare mediji dobro, Pa ja ti verim. izbalansirani. Jes, dobro, ja Zato- volim da ih pročitam. Ali ozbiljno ja povučem računa o istini. što se to u Srbiju dešava. Znaš da mene ono nervira. Mene baš ne nervira. Kako će... Mene nervira, više Pa, me nervira ono. mene nervira, naravno A da te ovo nervira. isto ništa ne valja. Pa isto ali- što je užasno da te vidiš da... Ja se ne mogu se načuditi da to ide do tih granica. Ne znam. Napali ga Bjelogrlića, mediji opet, tabloidi, oni... Namjestili nekakvoga čovjeka da priča kako ga je kum davio kesom, onaj bastać. Jest, No ne znam. Ili to... užas. Znaš što se čini, Bjelogrlića onoga napali ga opet. Znači sad opet isto mi pričaš što si rekao prije minut. Ponavlja, pa ovo Ne da mogu ponavlja. se Hoćeš i da se vratiš A na nego ovoga, se sa ovoga čudim. sa Pink Tašnom? Čudim se. Pa da. ja nisam gledao. Ne čudim se, no mi užas. A dobro, završit će ljudi to tamo. Ne, tamo u se Srbiji. baš dešava, mada ja ti velim. Mene je ovo- žao, u Bosnu su napali, Macron napada ove ljude, on nije Napaje normalan. Bosnu. On nije normalan, stvarno nisi normalan. A Macron. što ćemo mi u Evropsku uniju? Hoćete Ništa. reći? Ne znam, a stari. Treba probati da ih zajebemo, da uzmemo Kako ćemo ih para. zajeba, nema razloga da ih Da ih zajeba. Treba da uzmemo Kako dajme 24 plate od Evropske unije i da idemo. odustajemo. A I da kako ćemo odustanemo. to napraviti? Svako do po 24 plate. Znaš koliko tebi bi spalo, Gajo, koliko 700 imaš ti eura. staž? A ne može, jesmo li radili sad ovo za Europsku uniju i sad kao da ne idemo u Europsku, moramo da idemo u Europsku uniju, promijenit će se ovo. mi- Nama je bitno da se krećemo. Da Da je bitno idemo. da se krećemo jer ako stanemo smrznućemo se. Ne, Ne mogu, ja više stvarno ne pratim političke, ne mogu, dosadno mi je baš.